Da li je MMF juče ste imali završni taj sastanak i zvanično dao zeleno svetlo da se od 1. januara sledeće godine povećaju plate u javnom sektoru? Odgovor je pozitivan, dakle da, i to je veoma važna vest za građane Srbije. Na osnovu razgovora koji je misija imala sa predsjednikom Vučićem u sredu, juče smo dobili tu potvrdu i danas će to biti naradovano. Dakle, danas će u izjavi Međunarodnog monetarnog fonda i da se kaže da idemo sa povećanjem plata u javnom sektoru od 1. januara u narednih par dana, s obzirom na to da smo imali priliv od PDV-a juče, dakle juče je bio 15. u mesecu, znaćemo tačno i u kom procentu. Neće to biti procenat kao što je bilo prošle godine, s obzirom na krizu koja je oko nas. Prošle godine je bilo do 15%. Tako je, ali će sigurno biti povećanje plata u javnom sektoru. I sada kada pogledate da idemo od 1. januara sa povećanjem penzija po švajcarskoj formuli od 5,9%, kada pogledate da smo povećali i minimalac od 1. januara za 6,6%, da idemo i sa povećanjem plata u javnom sektoru. Gledajte, ne postoji druga zemlja u Evropi, bar da Međunarodni monetarni fond zna ili mi, da će to da uradi u vreme ove najveće ekonomske krize. To je veoma važno za građane Srbije. To je povećanje za 2,5 miliona ljudi. Pa to je povećanje za sve one koji rade u javnom sektoru, ali također i za one koji rade u privatnom sektoru, jer povećanje minimalne zarade diže rast svih zarada u našoj zemlji. Mi sada po projekcijama već do polovine godine, dakle april, maj mesec, imaćemo prosečnu zaradu u Srbiji od 540 evra. Da vas podsjetim, 2012. ili 2013. bila je 329, ako se ne varam. Krajem prošle godine prešli smo taj nivo od 500 evra prosečne zarade i evo sada za par meseci i pored, moram da naglasim, najveće ekonomske krize ikada, idemo i sa rastom plata. Ono što je druga najvažnija stvar kada je misija MMF-a u pitanju, osim što smo definisali i budžet za 2021. godinu, danas će također MMF potvrditi da je po stopi rasta našeg BDP-a, naše ekonomije, Srbija do kraja 2020. godine prva u Evropi. To će dakle, danas biti ogroma, saopšteno. To će danas biti saopšteno. Ako pogledate, MMF je imao projekciju na -3% za Srbiju, pa je promenio na -2,5, sada je na -1,5. Mi mislimo da možemo još bolje. Dakle, ono što predsjednik očekuje, ono što mi u vladi očekujemo, da ćemo biti negde oko nule, ali da vam kažem, to je ogroman uspeh. Dakle, u uslovima najveće ekonomske krize, posledica reformi koje je Vučić pokrenuo 2014. godine, posledica toga što smo na pravi način reagovali da spasemo našu ekonomiju, posledica toga što smo sva obećanja koja smo dali, dakle isplata 100 evra i svega ostalog uradili, dakle mi imamo činjenicu da ćemo do kraja godine biti prvi u Evropi. Nespornu činjenicu koju ne kaže ni Siniša, ni bilo ko, nego Međunarodni monetarni fond. To su dve najvažnije stvari kada je ova misija Međunarodnog monetarnog fonda. Hoćete da nam kažete da je sve to upravo i pokriće za povećanje plata? Dakle, za građane Srbije da znaju, to stalno i pričamo, borimo se za rast naše ekonomije, borimo se za strane direktne investicije, za ulaganja u autoputeve, u rehabilitaciju železničkih pruga, u nova radna mesta. Sve to dovodi do rasta. Ako imate rast, imate i novca u budžetu, dakle imate i za veće plate, i za veće penzije. Ono što je za vas ekskluzivna vest, da kažem, najvažnija, dakle 15. u mesecu je dan kada dobijate prilive od PDV-a, pogotovo domaćeg PDV-a, prihode u budžet. Juče smo na osnovu projekcije koju smo pravili imali 2 milijarde dinara veće prihode od planiranih. Dakle, dobro nam radi ekonomija, to je na kraju krajeva najobjektivniji, ako tako mogu da se izrazim, i pokazatelj uspešnosti jedne ekonomije i daje nam za pravo da do kraja godine održimo i ulaganja i održimo sve ono što radimo kako bismo tu stopu rasta ostvarili. Da li naplata poreza ide uredno? Ovih dana vodi se polemika dosta u medijima da ne plaćaju svi poreze. Kako ide naplata poreza? Ono što bi ja volao je da naplata poreza ide još bolje, da ta evazija poreza se umanji što je moguće više. Mi smo juče na sednici vlade doneli odluku, idemo sa jednom nagradnom igrom, trećom po redu, Uzmi račun i pobedi 2020. godine. To je velika nagradna igra. Pozivam građane Srbije da učestvuju u toj nagradnoj igri. Mi smo kao nagradni fond obezbedili 60 automobila, 12 stanova u Beogradu, a pozivam građane Srbije da kada kupuju nešto, dakle, da traže fiskalni račun. U ovoj nagradnoj igri dovoljno je da u jednu kovertu, a besplatno je slanje koverta, 10 fiskalnih računa ili 10 slipova od kartica minimalne vrednosti pojedinačno od 100 dinara. Dakle, da stavite, ali da naučimo svi
da kada nešto kupujemo, da tražimo taj fiskalni račun, da znamo da je porez plaćen. Jer svi smo u ovoj krizi vidjeli koliko je važno da država reaguje i sa isplatom 100 evra i da reaguje, da pomogne našim privrednicima da opstanu. Dakle, to od nečega mora da dođe, a dolazi upravo od naplate poreza. Varajući na plaćanju poreza, ne tražeći fiskalni račun, mi u stvari varamo sami sebe. Od toga gradimo ove COVID bolnice, od toga gradimo i povećavamo plate i medicinskim radnicima i svima u Srbiji. Isplaćujemo penzije na kraju krajeva. Tako da sa te strane kreće nagradna igra, da vam kažem, kreće nagradna igra, prva izvlačenje već od novembru. Sad ćemo da krenemo i sa promotivnom kampanjom, ali pozivam građane Srbije, tražite fiskalne račune, dajte da uredimo taj deo naše države i da onda imamo novca upravo za ovake lepe stvari. Još jedan put, Ivana, dakle, mi smo u uslovima najveće krize. Najveće krize u svetu. Ekonomije padaju minus 10, minus 8, minus 12, mnogo jače razvijenije zemlje. Mi ćemo biti i bolji od projekcije MMF-a, negde oko nule ćemo biti, a s druge strane idemo i sa povećanjem plata i sa povećanjem penzija. Dakle, jednostavno, neverovatna situacija, ali je taka upravo situacija u Srbiji i mnogo smo ponosni na to.